Pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan epizodu Saša Gamesa. Danas ću igrati na mom novom akauntu, zove se Saša Pak 2. Vidite, ja sam tu krenuo Italijance i bit će Italijanci jer s njima znam najbolje da igram. Samo njih trojici da sad imam. Ajmo 3000 konjica, tako da ajmo da kupujemo igrače. Transfer list. Ja sam 5 ili malo sam igrao meča, prešao diviziju 8 i tako. Neće biti često ovakvi klipovi i to. Ajmo od golmana. Serija A. Any position GK do 1000 i 200. Da vidimo, ima neka GK 1200. Dobar. Mislim ima i neke onako da nisu loš. Perin. Imam njega, dobar je. On je tu. Samo da se čita, evo ga. Abijati, jao, nema ne refleks. Brkića. Ili Amikaci. Marčeti, on je stvarno ekstra. Evijano. Vidjet ću za Marčetija. Desantis. Ali bolje Marčeti od njega. Ajde vidimo koliko košta taj Marčet. Kako se zove, čekaj se tu. On je bio, ja mislim, na ovoj stranici. Kako je? March. Dobro, tako ti da uradim. Marčeti, ili kako Marčeti, ne znam. Sve ćemo za ovo, da vidimo kako se kreće njegove cene. 800, 450, 600, 800, 800, ok. Za 450 smo vidi dodali Marčetija, to je ekstra. To je stvarno dobro. Maltene nismo ni potrošili kojnice. Evo tako kad se brda dovedem. Isto tako za N Liga serija A CB. Da do 1000 i 200. Evo vidimo. Sad su samo neke loše igrače, ako to nemam para za neke dobre. Vidi ga. Janja, onda baš. Astori. 81 tenis. Ja bi nekako malo brže. Caceres. Smo mogli ljudi moji. Malo čitava duša. Ogbona. Niko košta Ogbona, jer on je jako dobar. Ogbona. Lipa njega za 800. 750. Dođe. Malo smo jačali tim. Da vidimo, treba nam neki Konko, davaj koliko? 1200, jel ima? Konko je za dođe. Ajde da ubacimo ove igrače u tim. To su dosta dobri igrači, ali za malo para smo dodali. Nisu dosta dobri, ali su bolji nego što ja imam. A sad ću ja preko transfer lista squad, mrzi me da sam glasniš, ona. Znači koga smo sve doveli. Ovog ćemo staviti ovako, sad ću da ovog da zamenim. Swap klub. Sad će tim biti dosta jače, plus ja neto kad gubim jer sam sa prošlim timom u diviziji 4, a sad ću više igrati s ovim timom, zato što, ne znam, bolje je. I ovog neću da brišem iskreno, zato što je neću ni ovog. Evo brišem Li Hung Jup. Kožem sad ću neku house. Idemo, čekaj, dodali 20.
smo dodali 20, onda smo dodali konka i golmana smo dodali, da. Nemate nekog zamena za golmana, ovako je sve. Ovako, ali ti tu nećeš biti. Tu ide Marchetti, takoc. Onda jačamo ti, imaš 1200, znači možemo dovesti još neke igrače, kao što je neki CB, serije A podmišno, CB za 800, ali ima, ovako za 7. Mogli smo Ramini, on stvarno nije loš. Ramini. On je jači iz Milana, ono što nije loš, ima 83 defense. Ja sam malo sporiji, ali nema veze. Ramini, Adil Rami, ja mislim da se tako zove, jel ima za 6? A za 7, ne, kako se zove? Ima za 7. Za 700 Adil Rami, ok, 700, 600 i 700, ko ima najviše ugovora? Evo, kupit ćemo ovog za 600, 700, ovo tamo nam ostane još 600 poinca. Koga još da dovedemo? Ajde da popunimo Bene Liga i stavimo za 600. Serija A za 600. Sad malo to čitam. Ovo biti ovoga, ali ja nemam tu poziciju. Cardi, Ragazzi. Ne treba zmeniti igrači. Nešto CM, tako nešto. Bibili. Ajde. Kinta. Jaj. Ajde. Ali, možda smo Ljajića jako odložili bolje nego što mi imamo. Ljaj za 6. To kasno ćemo izboram. Ljajić, ne, kako se skupa. Adem Ljajić za 600, ali ima, kako se skupa vidjeli. 600. Uzet ćemo ovo. Evo. I ljudi, ajde da ih ubacimo u tim, pa ćemo tamo završimo na epizodu. Idemo ovako. Idemo ovako. Mislim smo sam govorili Ljajić, da, i Rami. Rami ide tu. Vidite, 56, chemistry. Što nije tako loše. Za početak i ovdje ide ovaj. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče epizode. Ako se vidio klip, uživajte. Ćao!